Kod nas nije ovako. Znači, nešto za kuću. Včera čašćena to. Ajde, da zašto, jebi go duša, treba neko da te treba. Ja pozivam kod... Ti ga vrdaš. Stavim. Jebem te dedo uša. Certo, modri. Ovako mora da se para da da mato. Neko drugo ko ima ti da? Gdje sam učinko da snimam? Jedino mi se slučilo sa šmokiti. A ja se vraćam kad dobijem. Da, ljudi, što smo slič. Evo, ne sam se baš.
Дай за колесо, один так. Так мусиш, а? Телевізор. Кстати, вот, завершила эпизод. Это много.